Ekipa televizije Senice nastavlja obilazak privrednih kolektiva u opštini Smederevska Palanka. Danas se nalazimo u preduzeću Stara Varoš Topola, jedinica u Smederevskoj Palanci, koje se bavi otkupom, reciklažom, skladištenjem i plasmanom sekundarnih sirovina. Evo, 2020. godina, izuzetno teška za mnoge privredne kolektive. Kakva je situacija kod vas? Pa, kod nas nije ništa drugačije nego kod ostalih privrednika. Moram da vam kažem, bez obzira na sve, da situacija nije najbolja, ali smo svesni situacije u kojoj se nalazimo i da je ovaj COVID problem kod svih isti. Kada govorimo o otkupu sekundarnih sirovina, na šta se to pre svega misli? Šta je ono što je možda prioritet kod vas u Staroj Varoši? Pa mi otkupljamo metalni i nemetalni otpad, što znači sve od metala, znači od automobila, svog čeličnog otpada, aluminijuma, bakra, mesinga, stakla i papira, gde ćemo staviti akcenat u naredni vremenski period, gde ćemo otkupljivati mnogo više nego što smo do sada radili, gde ćemo sklopiti dobre ugovore sa fabrikama koje se bave preradom toga i naravno PET ambalaža i ostala plastika koja će biti. Tako da faktički otkupljujemo sve, s tim što preduzeće Stara Varoš ima i dozvole za otkup i elektronskog i električnog otpada i opasnog otpada, gde spadaju akumulatori, ulja, razne materije koje su opasne i gde nemaju svi dozvole za to.